Malo je poznato da je Srbija do Drugog svjetskog rata imala evidentiranih 1.800.000 grla koza, da bi se sada taj broj sveo na jedva 100.000 grla. Stanje Lazarević iz Valjevske kamenice pre 5 godina sa skromnim brojem koza krenulo ovaj izuzetno isplativ vid proizvodnje, a sada već muzej impozantno stado od blizu 100 umatičenih koza. Moj radni dan u vremenu laktacije, odnosno muže, je po 18 sati. Tako da kažem, to treba se odreći svega i posvetiti se, a za ovu proizvodnju je treba prvo ljubav, pa onda interes. Mislim, to stvarno jaka ljubav može da presudi, da toliko vreme se posveti tome. Vi ste takođe nama imate, dakle imate aparate za mužu, imate rasadne uređaje, bez toga ne biste nikako mogli da opstanete, ali danas ne Da. možete da pomuzete 100 koza, mislim, koliko god radnika da ima. Da, ove sezone sam imala, kupila sam aparat za mužu, imam sad trenutno koja muze dve, međutim sa dodatkom još da dokupim jednu kantu, onda mogu eventualno četiri, a to će sigurno trebati kad preko 100 komada i 150 kad budem imala. Imam i rashladni uređaj 200 litara kapaciteta, što će idućeg proleća već mi manjkati. Znači, treba mi još jedan najmanje od 200-300 litara. Jer ovo mleko koje se vozi otprilike svaki drugi dan, ne svaki, na preradu. Ali, kažem, eto, svi su se opredeljuju na neki proizvodnju kravljeg mleka, a tržište u ovoj državi je totalno nezasićeno kozim proizvodima. Da ne pričam o njihovom zdravlju, o jogurtu koji je izuzetno kvalitetan i zdrav i sirevima i sve. To je na zapadu možda nešto najskuplje u prehrani. Recimo u Nemačkoj je taj kilogram sira negde 12-13 eura kozijeg. Koliko je kod nas? Znate, imate li te parametre? Pa ovde negde mladi sir se kreće oko 5 eura, stari čini mi se negde oko, da kažem, 6. Ali I to nema. je, da, veoma redko i to eventualno u Valjevu mi imamo samo jednu prodavnicu gde to možemo da kupimo. A u Beogradu verovatno na više mesta, ali kažem, ipak je tržište nezasićeno tim proizvodima. Dakle, vi probleme sa plasmanom nemate. Koliko je otkupna cena ako nije tajna? Pa ne, nije tajna. Trenutno sam završila ovu sezonu sa 40 dinara. Iduće godine vidjet ćemo kako će to biti, ali kažem, kakve su dnevne potrebe u ishrani te životinje, kalkulacija je ipak dosta pozitivna. Za ovaj izuzetno isplativi i perspektivan vid stočarstva država, a ni lokalna zajednica, sudeći po iskustvu naše sagovornice, nema interesovanja. Pa je, kako sada stvari stoje, preporuka onima koje je ova priča zainteresovala da dobro razmisle i oslone se isključivo na sopstvenu snagu i sredstva.